ovo je toliko grozno, jedva čekam kad će mart, kad će sunce. Dobar dan, krastavčići, dobrodošli u novu epizodu Supe od kiselog krastavca. Ja sam Vanessa. A moje ime je Željko i ne zaboravite da nas zapratite tako što ćete da kliknete tako dole taj subscribe dugmence, baš to na YouTube. Da, obavezno to uraditi sada jer nemojte ostaviti za kasnije, znam ja vas. Današnja epizoda će biti malo kraća od naših uobičajenih epizoda. Željko će nam pričati o 5 top stvari koje ne voli u Poljskoj. Da. Podelit ću ih sa Vanessom i sa vama, pa ćemo da čujemo šta Vanessa misli o tome i da li njoj takođe ne odgovara tih 5 stvari ili ona možda ima neki drugi komentar. Krećemo od 5. mesta. 5. mesto mislim da je standardno i to je ono što zovemo zimski period ovde u Varšavi. Novembar, decembar, januar, februar. To je vrh godine koji je najgori, siva zima i to je ono što stvarno jako ne volim ovde. Ja se ne sećam, sad pričam o ovoj konkretnoj zimi, ja se ne sećam zime koja mi je teže pala. I baš vidim da mi utiče na raspoloženje. Sećam se kad sam se tek ovdje doselila, da su mi ljudi pričali, ne znam, pojačaju vitamin D u toku zima, što ja sad radim, ali nikad mi to nije uticalo toliko na baš kao dnevno raspoloženje. I sad vidim, kad treba da idem do ofisa i krećem ujutru, i to je sivo. Ali bukvalno kao da sam konstantno u nekom lupu, to je sivo. Bilo je, ajde, kao nekih sunčanih dana, ali generalno sve je tako, razumeš, muzgavo, prljavo, taj sneg koji se nije otopio, ali otapa se, pa malo klizavo, pa malo nije klizavo. Idem u ofis u onim čizmama za skijanje. U bakandžama. Da, za sneg. Tako hodam kao pingvin konstantno i osjećam kao da sam u ovom istom lupu već, ne znam, 3 meseca. Prva zima nije bila tako strašna, valjda još uvek si novi i čekaš, imaš puno to energije od leta, ali ovo 8. godina i ja zaista posle ovih 8 godina, 8. zima u Poljskoj, mogu da kažem zaista, bože, ovo je toliko grozno, jedva čekam kad će mart, kad će sunce. Jo, da, slažem se potpuno. Tako da, moj approval 100% za ovo. Mesto broj 4, ono što mi se ne sviđa ovde, i sad vraća me to u period kad smo tek počeli da živimo i u period kad smo iznajmljivali sobe sa nekim cimerima koji su bili možda iz drugih zemalja i tako dalje. Ono što me šokiralo, i to mislim da je bio, sada ja ne znam da li je to kulturni šok ili šta već, ali pitanje je gde je dnevna soba u stanu. Zašto ovo govorim? Zato što kad smo iznajmljivali stanove, uglavnom na početku radili smo te junior pozicije, plate nisu bile velike, ne možeš da priuštiš da iznajmiš veliki stan i onda iznajmiš sobu. I uglavnom to su bili stanovi gde imaš 3 sobe i sve 3 sobe se iznajmljuju i kao jedini zajednički prostor, uglavnom u tim stanovima gde sam ja bio, to je kuhinja i sad tu se svi tako nabijete i to je to od druženja i toliko mi je falilo. I kao nedostajalo mi kao čoveče, gde je dnevna soba u ovoj kući? Mislim, dnevna soba je naravno postojala, samo što se iznajmljivala i ne kažem da se svi stanovi tako iznajmljuju, ali to ono bilo nešto što mi je baš onako smetalo i što mi je jako mnogo falilo. Vidiš, ja sam to skroz zaboravila i potpuno si u pravu. Bilo je dosta stanova u kojima sam bila, mislim, ja nisam živela, ali osim u tom prvom, gde nije bila uopšte dnevna soba i mislim da je zbog toga što... Zašto je to? Jer masovno se izdaju ti stanovi, ima dosta ljudi koji dolaze na junior pozicije ili da studiraju, da, i onda tako se zbuđe te sobe i svako ima svoju sobu i imaš samo kuhinju u kojoj kao stojiš. Jeste, zajedno. 2 sa 2 i to je to. Da. Zašto? Ne znam koji je razlog, ali ako neko zna, nek slobodno komentariše. Mogu da ti kažem, recimo komentar moje prijateljice koja je jako dugo živela u Brazilu, rekla mi je da je to viđala i tamo u Braziliju, tamo u glavnom gradu, da su ljudi uglavnom tako iznajmljivali stanove, velike, pa su onda radili taj subletting. I gledali su da iznajme svaki deo prostora da bi mogli da zarade, da im se vrati ta investicija. Jasno. Ne znam da li je ovde to isti razlog, ali mislim iz ekonomskog smisla, ako recimo ekipa od 4 čoveka iznajmljuje stan gde imaš 4 sobe, pa onda nekako to i ima taj ekonomski moment da možeš da uštediš. A isto tako, ako iznajmljuješ veliki stan, više soba, ti ljudi koji će da se usele tamo, verovatno se ne znaju, tako da zašto bi imali dnevnu sobu? Zašto bi se družili? Zašto bi se družili, kao svako iznajmi svoju sobu i ćao. Zašto bi pili kaficu ujutru u sobi kad mogu u svojoj? Mesto broj 3. Mesto broj 3, ajmo, da čujem. Gde je tržni centar u nedelju?
Zašto ne radi? Zašto ne radi tržni centar? Sad ovde, šta mi se ovde nije svidelo? Pre 8 godina, sad poredim sa Srbijom, gde u nedelju radi sve i kurta i murta, svaka radnja je otvorena, dolaziš u Varšavu i onda ovde čuješ kako se ovde implementira novi zakon, štite se radnici i nedeljom butici ne rade, radnje su zatvorene. Rade samo ove male prodavničice i pumpe. I sećam se u tom prvom stanu gde sam bila je samo pumpa koja je bila blizu mene, ništa drugo nije postojalo i nedelja ja idem tamo kao kupim, ne znam, neki hot dog, nešto, kao, još tad sam to jela. Da, ali tada kupiš cigare, vodu, nešto, neki slatkiš ili šta god. I to je to. Kao nedeljom ništa ne radi. Sada, da, mislim da je to dobro zbog tih ljudi, a i zbog takođe toga da ti, mislim, realno može da se organizuješ, da kupiš to ranije i da nedeljom nekako se podrazumeva da svi odmaraju, to je dan za odmor, oni su hteli da, nije to samo u Poljskoj, u Austriji mislim da je tako, ne znam da je u Nemačkoj tako, mislim da je u većini zemalja evropskih u suštini, ne znam, recite nam vi. Da, dijaspora oglasite se, molim vas. Ali nedelja je dan za porodicu, to se odmara i to je to, osim naravno ovih esencijalnih poslova. Ali da, nedelja u Srbiji, to je kao totalno drugačiji svet. Mesto broj 2 kad je hejt u pitanju, pitanje gde je burek u pekari? O, da. Toliko mi je bilo čudno kad smo tek počeli da živimo ovde i toliko mi je falilo da odem u pekaru i da u pekari nađem nešto što je slano, jer 90%, ajde možda recimo da kažemo 85% stvari koje se nudi ovde u pekarama, to se isto sad već vremeno menja, su uglavnom, možeš da kupiš mnogo vrsta hleba, što je super, i možeš da kupiš mnogo tog slatkog peciva, razne jako ukusna slatka peciva, ali ujutru kad dođeš u tu pekaru, pa gde je bre moja rol viršla ili gde je burek sa mesom, nema toga. To ne postoji i to mi je baš bilo čudno i mnogo mi je falilo u početku. Sjećam se i što sam na posao, baš to što si rekao, prva godina, kad smo bili ovde i ulazimo onako brzo u pekar i sad ti možeš da kupiš neki sandvič. Uglavnom, da. Da, sandvič, možeš neki baget ili neki, ne znam, wrap, nešto tako. Havajsku picu. Da, havajsku picu, ali uopšte nema stvari. Generalno fast food, mislim, imaš kebab i imaš, šta još imaš od fast fooda? Kebab najviše. Pice nema to kao pica na parče i to. Ima, počeli su da prodaju tamo u centru. Ima ta jedna, da. Ali generalno nije to tako da mnogo manje ima tih opcija gde ti samo, znaš, zgrabiš usput pa pojedeš, nego na Balkanu, definitivno. Da, kod nas je sve u Meni baš nedostaje lepo neko slano pecivo, sanjam u žužu, znači pokušavala sam ljudima da objasnim šta je žužu, to je kao obično lisnato testo koje ti kao kupiš, a čak mislim da ovde nema ni da uzmeš zamrznuto. Mislim, to je francusko testo, ali bi morala da pravim te, znaš, kockice, vamo tamo, što isto nije preteško, ali da, nema slanog peciva. Hejt broj 1. Šta je broj 1, baš me zanima? Ugostiteljska usluga u ovoj zemlji je apsolutni pobednik ako krenemo od pozadije. Znači, mislim u Evropi da je ono bukvalno najgora ugostiteljska usluga, ne generalizujem, ali zašto imamo ovo mišljenje? Postoje izuzeci. Nekoliko restorana gde odeš baš u skupe restorane i tako dalje, tu je naravno ugostiteljska usluga vrh, ali ako ideš u ove prosečne objekte, vrlo često prvo imaš taj self-service, što je jako čudno kako dolaziš sa Balkana gde si navikao da samo sedneš onako u onu stolicu i konobar je odmah tu. Kafica. Često se dešava da, ne znam, da konobar dođe i da kao ne zapamti šta si poručio. Evo jedan primer, skoro sam išao na ručak sa jednom našom prijateljicom i išli smo naručio sam jedan obrok, on je meni doneo nešto skroz drugačije, ja kao gledam šta je ovo čoveče, nije to ono što sam naručio, znaš, totalno pomešano. Ima nekih izuzetaka da je usluga stvarno top, da je vrh, da stvarno brzo dođu, uslužete, brzo dobiješ hranu i tako dalje, ali moje generalno mišljenje,
Zašto je to tako? Zato što meni se čini da ova zemlja ovde nema toliko tu tradiciju kao ugostiteljstva kao neke zemlje gde imaš mnogo turista i da zbog toga jednostavno ovde nikad nisu razvilo. Da. Ali, ako napraviš paralelu između Varšave i recimo odeš gore na more, Gdanjsk i tako ta ekipa gradova, vidi se razlika. Oni imaju gore mnogo više turista i mnogo se to oseti u toj usluzi kad ti odeš u neki restoran tamo. Ovde u Varšavi, ja mislim da to stvarno ne može se porediti sa jednim gradom u Evropi. To je baš zanimljivo. Slažem se potpuno. I takođe, sad sam shvatila kada si nabrojao tih 5 top stvari koje ne voliš, koliko sam se navikla na neke od njih, a baš sam ih hejtovala na početku. Stvarno, koliko malo treba čovjek koji se navikne. Ja, ugostiteljstvo, mislim, kao prvo, balkansko ugostiteljstvo je nešto top. Jer ti ako odeš, pa stvarno, to što čak ne mora to da bude ni nešto profesionalno, ti uglavnom kad odeš u kafić, postoji ta ćaskica, šta ima, evo ti, znaš, kao ovde neki savet, gde ti je šta dobro, šta naručiš, šta ne naručiš, bude taj neki small talk i bude prijatno, uglavnom. Znači, ne pričam sada o fine diningu, naravno, da je to svuda super, ali pričam o tim, što si rekao, prosječnim kafićima, restoranima. Da, a ovde mi se toliko puta desilo da, jednostavno te ne primećuju. I da, mislim da je zbog tog self-servisa, jer uglavnom oni nisu ni trenirani ugostitelji, mislim kao konobari da nešto idu tamo, nose pića. Mislim, postoje naravno kafići i restorani gde nose, mislim, restorani definitivno, ali da, slažem se sa ovim potpuno i nekad tako ume da me izbaci iz takta. Znam, isto nekad onako baš popisnijem se u fazonu, kao naučite ljudi, Da, kao nasmej se malo. Da sećaš kad smo išli pre 2 nedelje, smo išli i ušli smo negde u neki italijanski restoran da popijemo kafu, bukvalno, i ulazimo i devojka uopšte nije oduševljena. Svi stolovi su rezervisani, mi ulazimo sa psom. Ja pitam, ti si pitao ima li kafa, ona je rekla nema, ali ništa nije rekla kao, nema, ali znate, imamo, nemam pojma, kao možete tu da sedete neki čajić, nešto, ona sam kao, nema, zašto ste došli, pozdrav. Ali jedan mali disclaimer, nisu svi restorani takvi. Ima nekoliko restorana koje jako mnogo volim, da je usluga super i o tome možemo da pričamo u nekoj drugoj epizodi. A ono što možemo da uradimo u ovo jeste da vas zamolimo da ispod u komentarima napišete vaše utiske, da napišete kakva su vaše iskustva i, na primjer, ako imate vi neke stvari koje hejtujete, slobodno napišite pa da vidimo šta to vas žulja u vašim gradovima, zemljama gde živite. I da li je slično sa ovim varšavskim hejt sadržajem? A do tada... Ćao! Ćao, Kostavčići!